Hvala vam na ovolikom interesovanju. Dobrodošli. Nadam se da ćemo uspeti, barem donekle, da odgovorimo vašoj pažnji, vremenu koje ćete nam posvetiti. Večerašnja zelena debata zove se masonski uticaj, mit ili stvarnost. Šta je zapravo zelena debata? Zelena debata je program susretanja zainteresovane laičke i upućene stručne javnosti na temi iz oblasti kulture urbanog življenja. Do sada su održane 22 debate, bilo je preko 60 učesnika u debatama i 20 online anketa sa preko 3000 anketiranih. Objavljen je jedan tekst u formi eseja, možete ga naći na stranicama Kulturnog centra Novog Sada, koji govori o viziji koju promoviše zelena debata, vizija 2022, dakle nakon Evropske prestonice kulture, razmišljanje šta ćemo posle toga kada kultura bude neku svoju decu ostavila iza sebe. Zeleni grad, Visions 2022. Na ovoj debati učestvovao veliki broj vrlo uglednih i kompetentnih ljudi. Ovde su imena profesora univerziteta i niza uglednih ličnosti koje su bili sa nama. Medijski partner je jedan tada mali medijski portal, danas već elektronski medij koji prati preko 100.000 pratilaca, reč je uživo sa Novosadskih ulica i oni su i danas sa nama. Organizacija je Kulturni centar Novog Sada, ja ovu priliku koristim da im se zahvalim na svoj podršci koji su dali ovom programu, na svim izlaženjima u susret, kako ovoj kući, tako svim mladim ljudima koji učestvuju u organizaciji ovog programa i naravno direktoru Kulturnog centra, gospodinu Panaoviću. Vision 2022, ideja Zeleni grad, jeste ideja koja govori o jednakim pravima za sve učesnike u saobraćaju, koja govori o tome da Novi Sad treba da postane biciklistički grad, da izgradi autoput od univerzitetskog kampusa biciklistički do centra grada, shvatite ovo simbolički, da poštuje kulturu tišine, jer festivali su okej, događaji su jako dobri, Novi Sad je u jednom trenutku bio na ivici zamiranja, sada je probuđen, sada je pun sokova života, kulture, uspela sve naše razlike da na neki način pomiri, ali moramo poštovati i one koji žele da žive u tišini. Zračenje javnosti je tema o bolnim ekološkim temama, koju sada neću otvarati, znate na čega se odnosi. Ljubitelji i ljubimci govori o kulturi imanja kućnih ljubimaca i o tome da su najmanje ljubimci krivi, a da su ljubitelji u stvari odgovorna lica u toj priči. Odnos prema parkovima i plažama bila je jedna značajna tema i se je došlo do granice kada komercijalizacija sadržaja u parkovima i plažama dolazi do kritičnog nivoa. I izneli smo jednu ideju, ideju zelenog ombudsmana, naravno ona bi morala biti zakonski regulisana, ali smo smatrali da kao inicijativa nije loša da neko od savjetnika, gradonačelnika, da neko od ljudi dobije određena ovlašćenja, da vidimo kako bi to izgledalo kad bismo se borili za svoja zelena prava. Međutim, zelena debata je govorila i o temama koje nisu isključivo iz oblasti održivog razvoja, iz oblasti kulture urbanog življenja, već tretiraju određene društvene probleme. Govorili smo o političkim mitovima i kultu ličnosti, kao što je bila debata Tito i mi, o nasilju nad ženama, prostituciji i kriminalu, to su bile debate Anđeo Čuvar i raspetljavanje, i o identitetu između političkih stranaka u jednom eseju koji je takođe objavljen na sajtu Kulturnog centra grada. Sa tim motivom danas se posvećujemo jednoj temi koja je očigledno vrlo interesantna. Masonski uticaj, mit ili stvarnost. Moje ime je Danilo Koprivica, ja sam autor i moderator debate, a sa velikim zadovoljstvom ću vam predstaviti i moje goste. Danas je bio najavljen član Saveta reda Velikog orijenta Francuske, gospodin Thierry Gervais, međutim, loše vremenske prilike u Francuskoj su dovele do toga da će ga zameniti njegov kolega, takođe član Saveta reda, takođe čovek sa ovlašćenjima da govori o onome što će nas interesovati, pre svega vas, prosto tako da znate da ova mala izmena nije u suštini namera, desilo se zbog vremenskih prilika. Naš gost je gospodin Pierre Monisoquet. Dobar dan i dobrodošli, stvari dobroveče. Bonsoir, bienvenue. Merci. Hvala. Hvala što ste se odazvali, što ste prihvatili pomalo u nezahvalnom trenutku jer je bio vremenski tesnac. C'est un plaisir. Meni je zadovoljstvo.
Savet reda je vrhovno telo koje vodi Veliki orijent Francuske. Šta je Veliki orijent Francuske? Mnogi od vas znaju, mnogi će videti u filmu koji će da usledi. Sa nama je, pored gospodina Pjera, i Branislav Glumac, koji će biti prevodilac. On se ovde osjeća kao kod kuće, on je čovek iz sveta kulture, on je čovek iz sveta umetnosti, sjajan poznavalac francuskog jezika i po preporuci odličan poznavalac materije o kojoj ćemo noćas razgovarati. Branislave, dobrodošli vama. Hvala. Profesora Žolta Lazara sam ostavio za kraj jer se on već pojavljivao u ovom programu. Na neki način on je domaćin. Profesor Žolt Lazar, redovni profesor fakulteta Filozofskog univerziteta u Novom Sadu, autor jedne knjige koju ne možemo ovih dana kupiti. Profesore, dobrodošli i kažete nam kada ćemo vašu knjigu Nastanak masonerije moći da kupimo. Dobroveče, hvala vam lepo. Hvala na ovakvom zaista izvanrednom interesovanju. Knjiga Nastanak masonerije, drugo izdanje je rasprodata. Razgovaram sa Mediteran Publishingom, bit će vjerojatno ubrzo. Priprema se treće izdanje. A, znači u pripremi. Dakle, može se desiti da neke teme koje ovde otvorimo, neke teme o kojima razgovaramo, možda nađu mesto i u toj knjizi. Ako se uklope, da. Da, pa meni je interesantno žensko pitanje. Kasnije ću se vratiti na to zbog vašeg uvoda. Znači, mislim da ćete možda posle ove debate imati jednu malu, maletsku korekciju ili dopunu u tom uvodu, što je u stvari sjajna, sjajna stvar. Kratko smo se upoznali, kratko smo se predstavili. Mislim da je pravi moment da pređemo na film Veliki orijent Francuske, on traje oko 8 minuta, budite pažljivi. L'année 1717 marque l'avènement à Londres de la franc-maçonnerie comme lieu de sociabilité et cercle de réflexion. Elle s'ouvre alors au-delà des corporations qui la constituaient jusqu'ici. Plus besoin désormais d'être bâtisseur, tailleur de pierre ou architecte pour devenir franc-maçon. Cet essor se prolonge outre-Manche. En 1725, la franc-maçonnerie s'implante en France. Entre 1728 et 1773, le Grand Orient se structure peu à peu. Il regroupe alors les loges qui décident d'adopter un fonctionnement démocratique dont l'essence est le suffrage universel. En 1877, les loges du Grand Orient réunies en assemblée font évoluer leurs conditions d'adhésion. Il n'est plus nécessaire de croire en l'existence de Dieu ou en l'immortalité de l'âme pour en devenir membre. Il s'agit par là de protéger la liberté de conscience de chacun. Les francs-maçons du Grand Orient de France affirment leur ouverture à tous les progrès et la volonté de n'exclure personne pour sa croyance, son agnosticisme ou son athéisme. C'est ainsi qu'en 1905, le Grand Orient de France, avec d'autres fédérations de loges maçonniques, mène tout naturellement le combat pour la loi de séparation des églises et de l'État. 1940, la France est occupée. Le régime de Vichy interdit la franc-maçonnerie sur le territoire français. Le Grand Orient de France est dissous par décret. Les francs-maçons sont traqués du fait des idées humanistes qu'ils défendent. Le maréchal Pétain ira jusqu'à déclarer « La franc-maçonnerie est la principale responsable de nos malheurs actuels. C'est elle qui a appris aux Français le mensonge et c'est le mensonge qui nous a menés où nous sommes. La franc-maçonnerie paie un lourd tribut à la guerre. Alors que l'obédience comptait 30 000 membres avant 1939, ils ne sont plus que 7 000 à la libération. Profondément affectée, l'institution entame une lente reconstruction. » Aujourd'hui, le Grand Orient de France rassemble 53 000 membres répartis en plus de 1300 loges, aussi appelées ateliers. Son statut, comme celui des loges, est régi par la loi de 1901. Les membres du Grand Orient se retrouvent dans plus de 170 temples, dans l'Hexagone ou en dehors. Quelques ateliers sont également implantés à l'étranger pour éventuellement y favoriser l'émergence d'obédiences amies. Là encore, il s'agit de promouvoir et défendre les principes et valeurs universelles et humanistes auxquels l'ordre est attaché. L'obédience et la vie en loge se construisent autour du triptyque républicain « liberté, égalité, fraternité ». L'article 1er de la Constitution du Grand Orient de France rappelle que la devise de la République est aussi celle de la franc-maçonnerie et que l'institution attache une importance fondamentale à la laïcité. En promouvant la liberté absolue de conscience et l'égalité des droits, l'obédience œuvre pour une République toujours plus émancipatrice, plus juste et plus solidaire. Dans ce cadre, le parcours initiatique favorise un travail de réflexion sur soi et la société.
il encourage une pensée libre, dans un esprit de fraternité avec les autres membres, reconnu comme alter ego. Le Grand Orient de France organise son fonctionnement autour de quelques principes essentiels. Tout d'abord, il recourt systématiquement au suffrage universel au sein de toutes ses entités. Ensuite, les pouvoirs législatifs, exécutifs et judiciaires sont strictement séparés. Enfin, tous les mandats électifs sont limités dans le temps et leur cumul est strictement réglementé. En tant qu'obédience maçonnique tournée vers l'amélioration de la société, l'Ordre soutient des actions philanthropiques au travers de sa fondation. L'engagement des francs-maçons est aussi bien individuel que collectif. Chacun apporte sa pierre à l'édifice. Les expériences personnelles et professionnelles de tous permettent d'alimenter les débats en loge, lesquels nourrissent à leur tour la réflexion des participants. L'institution se montre ainsi indifférente aux origines, au genre, à l'orientation sexuelle, au niveau d'études et aux options philosophiques et spirituelles de ses membres, dès lors que ces derniers ne propagent pas des propos discriminatoires, haineux ou violents à l'égard d'autrui. Sous réserve de respecter ces conditions, chacun peut, à tout âge, devenir franc-maçon du Grand Orient de France, même s'il faut bien sûr être âgé d'au moins 18 ans. Ces dernières décennies, le Grand Orient de France s'est impliqué dans de nombreux débats de société, dont voici quelques exemples. En 1967, il promeut activement le planning familial et la légalisation de la contraception. Dans les années 1970-1980, le Grand Orient lutte activement aux côtés d'autres obédiences. Pour la défense du droit des femmes à l'interruption volontaire de grossesse, pour l'abolition de la peine de mort, ou encore pour l'égalité des salaires entre les femmes et les hommes. En 2001, les francs-maçons sont étroitement associés aux travaux préparatoires de la loi sur la bioéthique, votée en 2004. La longue chaîne d'initiés ordinaires et anonymes est aussi marquée de contributeurs célèbres. Ils ont tous porté les idées humanistes forgées au sein des loges du Grand Orient de France. Rouget de Lisle est l'auteur de la Marseillaise. Lafayette contribue aux deux révolutions, américaine et française. Victor Schœlcher agit en faveur de l'abolition définitive de l'esclavage. Abdelkader lutte contre le colonialisme. Léon Gambetta pérennise le régime républicain. Jean Massé fonde la Ligue de l'enseignement. Jules Ferry se bat pour l'obligation scolaire, la gratuité et la laïcité de l'enseignement. Auguste Bartholdi inaugure la Statue de la Liberté qu'il a imaginée. Émile Combes œuvre à la promotion de la laïcité. Arthur Groussier institue le Code du travail. Léon Bourgeois reçoit le prix Nobel de la paix et milite pour la Société des Nations et l'impôt général sur le revenu. Félix Éboué est reconnu premier résistant de la France d'outre-mer. Jean Zay interdit par circulaire le prosélytisme religieux et l'agitation politique à l'école. Il est assassiné par la milice en 1944. Pierre Brossolette, héros de la résistance, met fin à ses jours plutôt que de parler. Pierre Mendès-France combat le colonialisme après avoir résisté sous Vichy. Henri Caillavet promeut et défend le droit à mourir dans la dignité. To je bio film o Velikom Orijentu. Veliki Orijent je veliki u Francuskoj, to je najveća masonska obedijencija, međutim nije najveća i nije jedina na evropskim prostorima
ni kod nas. Ovo je prilika da razgovaramo sa obedijencijom koja sebe naziva liberalno, koja ima veliki uticaj u francuskom društvu, istorijski vidljivosti. Zašto oni? Zato što je danas u Novi Sad došla jedna delegacija njihovih uglednih visokih zvaničnika i to je razlog zašto su oni naši gosti i zašto ćemo to iskoristiti da pričamo o Velikom Orijentu, a ukupno o masoneriji, s time što naravno ističemo da postoje druge obedijencije, da postoje obedijencije koje su istorijski na ovim prostorima bili itekako prisutne. Ja pretpostavljam da će nas profesor sa nekim od tih stvari upoznati. Ovo je sad prilika da našem gostu iz Francuske damo reč. Ja znam da masoni vole da pričaju o kamenu koji se unosi neklesan, nebrušen, da se brusi svakodnevno godinama i da je to u stvari jedno opredeljenje za rad na sopstvenom kamenu, ali nas kao laike interesuje i kakav je taj uticaj. Vi nećete ovde čuti da li je kralj Aleksandar bio mason ili nije. Znači, izaćete jednako informisani kao što ste i došli. Vi ovde nećete čuti ni za koga ko za sebe nije rekao da je mason, ili to je masonsko pravilo, da je bio mason. Ono što se može potvrditi je da su ljudi koji su se kao takvi deklarisali, primjera radi kao veliki industrijalac Weifert, koji je bio prvi na čelu lože, dakle, njihova imena su definitivno pripadala masonskom svetu. Kao i još neka druga, u početku, glavnom, prosvetiteljska. Kakva je uloga bila nekad masona, kakva je danas, dotaćemo se kasnije. A sada prepuštam reč našem gostu, Pieru Manisseau. Ok, izvolite. Merci beaucoup. Bonsoir à tous. Dobro veče svima. Merci d'être aussi nombreux. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Alors, il me revient d'abord de vous apporter les excuses de mon collègue qui a loupé son avion. Meni je pripala dužnost da vam prenesem izvinjenje mog kolege koji je, nažalost, propustio svoj avionski let. Ce qui fait déjà le premier signe de la franc-maçonnerie, la pensée n'appartient à personne. Što je već prvi znak slobodnog zidarstva, to znači da mišljenje i misao ne pripada nikome. Elle est à tout le monde. Ona pripada svima. Je vais essayer de vous parler du sujet qui a été préparé, qui est de l'influence maçonnique, mythe ou réalité. Pokušat ću da kažem nekoliko reči o temi večerašnje debate, a to je masonski uticaj, mit ili stvarnost. Il est certain que vous allez y comprendre des choses peut-être difficiles, peut-être rêvées, mais sachez que d'après le film qui vient d'être vu, vous avez un peu aperçu quelques réalités de la pensée maçonnique dans la société. Možda ćete čuti neke nove stvari, možda ćete čuti neke stvari koje već poznajete. Ono što je sigurno jeste da film koji ste upravo videli dobro oslikava uticaj masonerije danas. Si on devait résumer la maçonnerie et son influence, on dirait que la maçonnerie recherche le bonheur de l'humanité. Ako bi ukratko trebalo predstaviti slobodno zidarstvo, mogli bismo reći da slobodni zidari traže sreću za ljude. Sans remonter l'horloge des siècles, arrêtons-nous au 18e siècle. Da ne idemo previše u prošlost, počet ćemo sa 18. vekom. Et descendons par quelques cas concrets. I poslužit ću se sa nekoliko konkretnih primera. Quelles sont les questions qui se sont posées à nous, dans l'humanité, les questions pour lesquelles il fallait apporter des réponses réfléchies, des réponses qui rassemblent. Koje su to pitanja koje su tada bila postavljena nama kao čovečanstvu i na koje je trebalo dobro promisliti, dobro razmisliti i naći prave odgovore? Alors, il s'est créé dans cette société philosophique un réseau, sinon, je ne dirais pas un réseau, un club de penseurs. U međunarodnim filozofskim krugovima nastao je krug mislilaca. Pour réfléchir en toute égalité sur les problèmes qui apparaissaient ou les problèmes à venir. Koji su razmišljali na teme i probleme koji su se javljali i koji su anticipirali probleme koji će tek pretiti čovečanstvu. Revenons sur un thème que vous connaissez tous, l'esclavage. Vratimo se na jedno pitanje koje svi poznajete, a to je ropstvo.
En 1794, l'esclavage est aboli. 1794. Godine, ropstvo je ukinuto. En 1802, Napoléon Ier, un Français. 1802, Napoléon I, Francuz. Remet l'esclavage dans le circuit. Napoléon I ponovo uvodi ropstvo. De 1802 à 1840, une trentaine d'années, tokom 30. godine, od 1802. do 1840. godine, les frères ont réfléchi à la méthode pour amener son abolition. Braća su razmišljala o metodi kojom bi se poslužili da definitivno ukinu ropstvo. Un nom, Victor Schœlcher. Jedno ime, Victor Schœlcher. Il a mené ce laboratoire qui a abouti à l'abolition de l'esclavage. On je bio osoba koja je vodila te razgovore i koja je upravljala tim razmišljanjima da bi se u tome uspelo. Mais un homme seul ne peut pas y arriver sans politique. Pojedinac u tome ne može da uspe bez uplitanja u politiku, bez političara. Donc, il faut monter une politique dans une république. I tako je trebalo uticati na državnu politiku. Démocratique. Na demokratiju. Avec cette devise de liberté, d'égalité et de fraternité. Sa devizom sloboda, jednakost, bratstvo. C'est ainsi qu'en 1848, l'esclavage est aboli. Tako je 1848. ropstvo ukinuto. On revient sur un deuxième sujet qui est la société est accompagnée par des hommes et des femmes. Druga tema bi bila ta da je društvo sačinjeno od muškaraca i od žena. Madeleine Peltier, qui est née d'un père fiac, cocher, et puis d'une mère vendeuse de légumes. Madeleine Peltier, rođena je, je čerka jednog kočijaša, nekog koji je upravljao kočijom, i dok joj je majka prodavala povrće na pijaci. Porte cette voix vers l'égalité des hommes et des femmes. Ona je osoba koja nosi taj glas i pronosi glas jednakosti između muškaraca i žene. Elle revient dans les études et sera l'un des premiers médecins. Ona upisuje studije i postaje jedna od prvih žena lekara. Elle va rencontrer beaucoup de difficultés, mais la famille maçonnique, la famille démocratique va l'accompagner dans cette pensée parce qu'elle avait les méthodes. Ona se suočavala sa mnogo poteškoća zbog svoje pozicije, međutim slobodni zidari su joj svojim metodama pomogli da ih se otarasi. On revient sur un cas encore plus direct, parce que là nous entrons dans le 19e siècle, nous sommes bientôt à l'avenant du 20e siècle. Sad nastavljamo dalje u vremenu, u 19. veku, približavamo se 20. veku. Les guerres commencent à s'annoncer. Počinju najave ratova. Comment y arriver si les personnes ne se rassemblent pas pour penser au bonheur de l'humanité? Kako ih prevazići, a da se ne okupljamo, kako bismo razmišljali o sreći čovečanstva? Il y a un nom qui vous revient tous, Treblinka. Jedno ime će sigurno biti poznato svima vama, a to je Treblinka. On ne va pas y rester, mais voyons ce qui se passe dans l'évolution. La franc-maçonnerie qui est partie contre cette évolution a été, en tout cas en France, le Grand Orient de France, dissous par le gouvernement. Slobodni zidari koji su se borili protiv takvih stvari bili su raspušteni u Francuskoj od strane vlade. Mais Treblinka ou cette guerre a créé quelque chose qu'on a découvert, c'était les enfants orphelins. Rat je stvorio ono što nam je svima dobro poznato, to su siročad. Avec l'espérance de vie arrêtée. Sa veoma ograničenom nadom trajanja života. C'est un grand sujet de société. To je jedno veliko društveno pitanje. Janusz Korczak, un directeur, un médecin, va nous aider, bien sûr c'est un frère, va aider dans la réflexion qui va aboutir à apporter une solution à cette situation. Janusz Korczak je brat koji će razmišljati na tu temu i doprineti da se nađe odgovor na taj problem.
Nous passons aujourd'hui à 1969 avec la NASA qui va vers la Lune. Prelazimo sad u 1969. godinu i govorimo o NASA koja se uputila na mesec. Pourquoi je vous amène ce calendrier dans l'influence des actions de la maçonnerie? Zašto govorim na pomalo kalendarski način o uticajima masonerije na društvo? Toutes ces grandes actions qui ont révolutionné le monde, qui ont amené certains éléments de paix, devaient s'accompagner des éléments d'humanisme. Sve te aktivnosti koje su doprinele razvoju čovečanstva i napretku čovečanstva morale su biti proizvod rada radi dobrobiti čovečanstva. Vous, pour ceux qui étaient déjà nés, vous vous rappelez le 21 juillet 1969. Za one koji su tada bili rođeni, sećate se 21. jula 1969. godine. Exact. Pour ceux qui avaient la télévision, on voit descendre sur la Lune un homme. I za one koji su u to vreme imali televizijski aparat, mogli ste da vidite čoveka kako hoda mesecom. Qui va s'effacer derrière cette phrase, un petit pas pour l'homme, mais un pas de géant pour l'humanité. Koji će postati poznat rečenicom mali korak za čoveka, veliki korak za čovečanstvo. Neil Armstrong amenait quelque chose, c'était aussi sa vocation de participation dans cette évolution. Neil Armstrong je takođe učestvovao u tome i to je na neki način bilo njegovo učešće. Alors, mais de tout ce que je vous ai cité, il y a cette rencontre entre la franc-maçonnerie et les francs-maçons. Peut-être que la question que vous vous posez, ce n'est pas tellement la franc-maçonnerie qui est influente, c'est les francs-maçons qui sont peut-être influents. Dakle, postoje dve stvari u onome što govorim i u primerima koje dajem, a to je da sa jedne strane imate slobodno zidarstvo, a sa druge strane slobodne zidare. I postoji razlika između uticaja slobodnog zidarstva i uticajnih slobodnih zidara. À cette question, je pourrais vous répondre tout à l'heure dans le débat, mais pour l'instant, le franc-maçon se distingue par ses actions. Na pitanja koje biste eventualno imali u tom smislu ću vam odgovoriti tokom debate, ali ono što odlikuje slobodnog zidara jesu njegove radnje, njegove aktivnosti. Il s'efface devant ses actions qui amènent l'évolution, les conditions humaines. On nestaje u svojim aktivnostima koje poboljšavaju stanje čovečanstva. On vous a expliqué dans le film comment se développe la franc-maçonnerie dans un temple par un travail qui est partagé, dont la réflexion est partagée par plusieurs. U filmu ste videli kako se raspodeljuje rad u jednoj slobodnozidarskoj loži na način da je misao da svi učestvuju u razmišljanju i da se rad koji se u njoj odvija deli na sve. Ce que vous avez vu assis, souvent vêti de certains décors, font de la franc-maçonnerie. One ljude koje ste videli da su obučeni na specifičan način su slobodni zidari. Qui consiste à un travail pour l'amélioration matérielle et morale. Koji rade na poboljšanju moralnog i materijalnog stanja. Cela constitue pour le Grand Orient de France le premier article de sa constitution. To za Veliki Orient Francuski čini prvi član ustava te organizacije. La franc-maçonnerie doit travailler pour le perfectionnement intellectuel et moral de l'humanité. Slobodni zidari treba da rade na perfekcionisanju intelektualnom i moralnom čovečanstvu. Et doit propager des valeurs humanistes. I mora propagirati humanističke vrednosti. Mais comment les propager si je ne rentre pas dans la cité des décisions? A kako ih propagirati ukoliko niste u krugovima u kojima se odlučuje o takvim stvarima? C'est pour ça que vous les voyez partout. Zbog toga slobodne zidare možete videti svugde. C'est pour ça que chaque fois que quelqu'un fait quelque chose, vous vous dites, mais il est franc-maçon. Zbog toga svaki put kad neko nešto uradi, vi kažete, pa on je mason. Non, il n'est pas franc-maçon, il fait de la franc-maçonnerie. On nije slobodni zidar, on se bavi slobodnim zidarstvom. C'est-à-dire que dans la vision philosophique du 18e siècle, du siècle de Lumière, il est pour l'évolution de l'homme et des conditions
imena? Zato što u tradiciji i u postignućima onoga što je doneo 18. vek, on radi na poboljšanju društvenog stanja. Reportons-nous au temps à la Renaissance. Nous sortons du 16e siècle, on va vers le siècle de la lumière. Vratimo se u 16. vek, u vreme renesanse i krećemo se ka veku svetlosti. Nous partons de la tradition vers la modernité. Krećemo se od tradicije ka modernizmu. Nous partons vers de la petite machine vers la machine outil. Krećemo se od male mašine do velike mašine. Mais comment évoluer sans émettre de la dimension humaine? A kako obezbediti evoluciju i kako u to uneti ljudsku dimenziju? De la dignité humaine, du respect des valeurs humaines. A to je putem dostojanstva i poštovanja ljudskih vrednosti. C'est ça la franc-maçonnerie. To je slobodno zidarstvo. Cette influence est portée par les pensées positives. Taj uticaj se pronosi putem pozitivnih misli. Et ces pensées positives sont inscrites dans les programmes, même politiques, les programmes sociologiques, les programmes philosophiques de ceux qui veulent faire avancer la communauté. A te misli su, se nalaze u svim programima, bilo da su oni politički, filozofski ili bilo koji drugi, zajednička stvar za sve njih jeste da oni žele unaprediti čovečanstvo. Donc, vous avez vu le film qui a presque tout raconté? Ce film qui a presque tout raconté a été fait par des jeunes. Videli ste film koji vam je dao mnogo podataka, a taj film su napravili mladi ljudi. Il n'était pas tous maçons. Koji nisu svi slobodni zidari. Mais simplement, ils ont essayé de comprendre. Već su pokušali da shvate. Sans doute derrière les ouvrages comme celui de du professeur. Možda verovatno podstaknuti izdanjima i knjigama poput one koju je objavio profesor. Et en approchant les francs-maçons dans leur pratique. I oni su prišli slobodnim zidarima i pozabavili se onima što oni rade. Ils ont décrit ce qu'est la franc-maçonnerie. I na lep način su opisali šta je to slobodno zidarstvo. Alors, c'est une réalité qui devient un mythe parce que c'est peut-être aussi simple que ça. To je realnost koja postaje mit, možda je to upravo vrlo tako jednostavno. Ako mogu da zamolim samo gosta, znači odličan šlagvort smo dobili, znači ne prekidam, može da završi misao, ali dobili smo odličan šlagvort vezano za sociologiju, za filozofiju, za mlade ljude, za knjige, kao što je profesorova, znači tako da bi, mislim da bi pravi trenutak da čujemo šta profesor o tome može da kaže, ali naravno završite misao, samo izvolite. Me vous pouvez terminer votre pensée, si vous voulez. Non, non, juste pour dire que, avant de passer la parole au professeur, que nous avons quitté donc cet élément, pourquoi la franc-maçonnerie va se retrouver confrontée aux pensées religieuses. I samo da dodam pre nego što bude data reč profesoru, a to je zašto su se slobodni zidari sukobili sa religioznom mišlju. Parce qu'elle va oser cette dynamique de la liberté absolue de conscience. A zbog toga što drže do apsolutne slobode svesti. Savesti, pardon. Liberté absolue de conscience veut dire chacun est libre de penser. Sloboda savesti znači da svako može da misli. La connaissance va-t-elle avec la croyance? Poznavanje da la connaissance va-t-elle avec la croyance? Da li spoznaja ide ruku pod ruku sa verovanjem? C'est du domaine personnel. To je lična stvar. Il faut simplement que les personnes se retrouvent. To je lična stvar, a samo te individue treba da se pronađu jedne sa drugim. Je ne parle pas des religions révélées, catholiques, musulmans, tout ça. Tout ce monde se retrouve dans la recherche de l'évolution. Dakle, ne govorimo o nekoj specifičnoj ili posebnoj religiji, svi se oni nalaze, dakle, na istom mestu. Hvala najviše. Merci beaucoup. Prvo što dam profesoru reč, možda je ovo takođe dobar šlagvart. Mi smo dobili elektronska pitanja
putem elektronskih medija. Jedno od ključnih pitanja jeste odnos crkve prema masoneriji i odnos masonerije prema crkvi. Ja ću biti slobodan da dam jedno malo tumačenje, računajući će me profesor ispraviti, pošto na svu sreću ne može da me obori prestor, ja sam da polažem. Dakle, mi govorimo o laicitetu. Videli ste da tokom filma, a prevod je bio da se zalažemo za sekularnu državu kao masoni. Tu postoji jedna nijansa koju ja ne znam da li sam je dobro uhvatio, zato evo i dajem šlagvort profesoru da krene sa predavanjem. Laicitet bi bio odvajanje religijskog od državnog. To je više odnos prema instituciji, institucije prema instituciji. A sekularno bi bilo odvajanje religije, religioznog od društvenog. Čini mi se da tu postoji jedna kvalitativna razlika koju naš jezik relativno teško prepoznaje. Dakle, ovde govorimo o institucionalnom odvajanju kada govorimo o laicitetu. Profesore, ako sam položio sjajno, a ako nisam, svejedno imate reč pa ćete mi ispraviti. Izvolite. Hvala lepo. Pokušat ću da budem kratak. U tom cilju ću verovatno morati da pojednostavim neke stvari, ali naravno tu ste da pitate i da možda dodatno razjasnimo neke probleme. Mit ili stvarnost, masonski uticaj. To je više stvar očekivanja, a naše očekivanja zavise od toga šta znamo o masonima. Generalno, o slobodnom zidarstvu se malo zna. Ozbiljnih istorijskih studija, socioloških, kulturoloških, nema mnogo. Ja uglavnom sam se trudio, kada sam se počeo baviti ovom problematikom, da nabavim relevantnu literaturu, relevantne izvore i da ne podlegnem antimasonskoj literaturi i propagandi koja je brojna. Govorim o knjigama, studijama, pamfletima koji se broje na desetine hiljada danas u svetu. I lako mogu da vas zavedu. Šta više, ti antimasonski pamfleti su vrlo često u onim društvima gde slobodno zidarstvo kasnije je dolazilo, prethodili praktično samom slobodnom zidarstvu, što je dodatno otežavalo ulogu slobodnih zidara i uopšte masonskih organizacija koje su se formirale u nekom društvu. Slična je bila situacija i sa pred jugoslovenskom, odnosno pred kraljevinskom Srbijom i dakle sa kraljevinom SHS. Bilo je već puno predubeđenja o masonima. Ako smatramo da su masoni zaverenička organizacija koja pokušava da izvrši neki politički prevrat bilo kakve vrste, onda to nije masonska stvarnost, nije ni mi, to je jedna loša propaganda. Drugo pravilo Andersonove konstitucije, koje se uglavnom danas i dalje koristi, na kojim su utemeljena sva druga pravila koja su samo updateovana i modernizovana, vrlo jasno kaže da mason ne može biti zaverenik i ne može da učestvuje u društvenim prevratima. Ali to naravno ne znači da mason, odnosno slobodno zidarstvo, ne mogu, ne treba i nemaju obavezu da se bore protiv onih društvenih sistema i režima koji su nazadni, nehumani i tako dalje. Zaverenici su bili iluminati Adama Weishaupta, zaverenici su bili karbonari i tako dalje, crna ruka, Apisova su bili zaverenici, masoni to nisu. Masoni to nisu. Ovde mi danas praktično predstavljamo jednu od onih slobodnozidarskih organizacija koje su zaista najotvorenije i najhumanije i koje su zaista najdalje pomerile granice osnovnih masonskih ideja. To je dakle zaista Veliki Orijent Francuske. U Srbiji Veliki Orijent Francuske ima desetak loža, koliko sam uspeo da saznam. Ja sam inače outsider, dakle nisam član masonerije, ali pokušavam naravno kao naučnik i kao neko ko ipak i poznaje i lično ljude koji su u masoneriji, da prikupim što je moguće više relevantnih informacija. Te lože su istovremeno i lože nekih drugih obedijencija u Srbiji, to samo pokazuje koliko je sam francuski Veliki Orijent primamljiv za određene masonske krugove u našoj državi, tako da se opredeljuju da se praktično priključe u svom radu i tim najširim i najhumanijim idejama koje zapravo propagira Veliki Orijent, a koje smo mi ovde večeras čuli. Ja ću se zadržati samo na nekim
osnovnim značajkama, koristeći već jedan šlagvort koji je naš uvaženi gost iz Francuske već ovde izneo. Dakle, ja ću da govorim o slobodnom zidarstvu. A osnovne ideje slobodnog zidarstva su zapravo stvaranje građanskog društva sa svim svojim pravnim i političkim posledicama, koje mi danas uživamo i koje uzimamo zdravo za gotovo. Nema nekih velikih istorijskih događaja za kojih neposredno stoji framasonstvo. Nisu slobodni zidari izveli Francusku revoluciju. Najbliže gde su bili, to je američki rat za nezavisnost, ali i tu su slobodni zidari kojih je bilo zaista mnogo u samom pokretu za nezavisnost i oni su tu pre svega učestvovali kao rodoljubi. Ali su svojim idejama slobodnozidarskim doprineli da se konstituišu Sjedinjene Američke Države, prva prava građanska država. Bez one apsolutističke, monarhističke i nekih drugih ranijih zaleđena. Šta su to zapravo radili i šta su to razvijali slobodni zidari? Oni su, i to je jedna od najznačajnijih rezultata njihovog rada, oni su razvijali toleranciju. Oni su se pre svega sami učili u radu, u ložama, da budu tolerantni, prema drugim političkim idejama, prema drugim verskim idejama, prema drugim filozofskim idejama. Učili su se da praktikuju određene procedure koje mi danas prepoznajemo kao procedure demokratskog društva. Recimo, masoni su prvi uveli glasanje, jedan čovek, princip glasanja, jedan čovek, jedan glas. Oni su prvi to primenjivali. Oni su prvi uveli odgovornost za izgovorenu reč. Oni su vodili zapisnike na svojim sastancima i, naravno, morali su da paze šta govore. Jer je njihova reč bila zapisana i neko je mogao posle toga da ih kritikuje ili pozove na odgovornost. Vidite, to su sve elementi i principi na kojima će biti izgrađena moderna parlamentarna demokratija, a pre toga zapravo to su principi razvoja modernog građanskog društva, principi koje svi mi baštinimo. Naravno, postavlja se pitanje da li su masoni, bit ću vrlo direktan, bolji ljudi od nas koji nismo masoni. I na osnovu mojih istraživanja mogu da kažem sledeće. Nisu oni bolji ljudi od nas, ali su bolji ljudi nego da nisu masoni. Znači, masonerija jeste svojim inicijatičkim sistemom, svojim unutrašnjim radom, otvorila prostor i mogućnost svima onima koji su pristupili slobodnom zidarstvu da se dalje usavršavaju i razvijaju u tom duhovnom smislu, u smislu, evo čuli smo, slobode savesti i u bilo kojem drugom religijskom, filozofskom smislu i u smislu ličnog samorazvoja. Sve to, naravno, nema puno smisla ako ti takvi ljudi, pa i svi mi koji zapravo na neki način držimo određene odgovorne društvene funkcije u obrazovanju, u promociji određenih ideja i tako dalje, dakle, svi intelektualci, ako ne istupimo u tom istom društvu i ne zalažemo se da to društvo bude bolje i humanije. A to je zapravo osnovna ideja framasonstva. I završit ću jednom kratkom polemikom koja je ovdje već nagoveštena, problem religije, odnosno religioznosti. Veliki orijent Francuske je 1877. godine, to ste već i videli, doneo takva pravila po kojima član masonerije nije obavezan da pripada nekoj konfesiji, odnosno da bude religiozan, odnosno da veruje u Boga. To ne znači da je masonerija postala ateistička organizacija. Ne, ona je postala agnostička. Ona se zapravo otvorila prema onim ljudima koji su polako postajali većina sa prelaza iz 19. u 20. vek. Dakle, otvorila se prema i laicističkim. Laicizacija se najviše ogledala u domenu obrazovanja. Tako da je tačno. Znači, odvajanje praktično državnih institucija od religije, religijskih institucija, pre svega u domenu obrazovanja i, naravno, otvorili su se prema sekularizacijom procesima, procesima uopšte napuštanja religije i religioznosti ili, kako možemo da kažemo, eventualno i slabljenja religije u modernim društvima. I ono što je takođe na čast
francuskom Velikom Orijentu, oni su se otvorili i prema ženama i prema drugačijim orijentacijama, seksualnim, filozofskim i drugim. Evo, ja sam ovoliko predvideo za početak, pa možda da naši govori. Ja sam zadovoljan, položio sam, nadam se da je publika zadovoljna. Ja molim vas, pozdravite profesora. Ja bih zamolio samo... Pa nešto, samo da vidim šta se dešava, samo sekund jedan. Neće da funkcioniše. No, sad ćemo vidjeti šta je, samo da vidimo da... ovako. Ja se izvinjam, je sekund jedan, samo da vidimo šta se dešava sa... Ja ne znam koliko vi vidite sad, ali će ja uspeti da upravo ovim, nažalost nešto se desilo. Ovde upravo govorimo o tome, dakle, odnos Velikog Orijenta i religije. To je jedno od pitanja koje je stiglo iz publike. Mislim da je pravi moment da ga možda dotaknemo već kad smo spominjali. Publika se često pitala preko elektronskih medija da li postoji isključivost, da li ne, deo odgovora smo dobili. Ja ću samo citirati izjave velikog majstora, dr. D. Arsiza, koji je tim povodom izjavio sledeće. Nikada pravoslavna crkva, pa ni srpska, nisu iz svojih redova ekskomunicirale članove Velikog Orijenta, već su svojim članovima tolerisali i dopuštali da budu slobodni zidari. Da li je to tako? To bi u ime crkve neko mogao da tumači ili ne. Ja samo citiram, dakle, izjavu velikog majstora. Potom, njegova izjava, i to je istorijski dokumentovano, dakle, da je mitropolit Stratimirović bio slobodan zidar. Mitropolit Stratimirović, osnivač Karlovačke gimnazije, dakle, prosvetitelj u punom kapacitetu te reči. Slobodno zidarstvo nikada nije imalo ni trunku antireligioznosti. To je izjava velikog majstora. Međutim, on paralelno sa njom upravo ističe ovo o čemu smo govorili, da se Veliki Orijent već više od jednog veka zalaže za institucionalno odvajanje crkve i države, dakle za proces laicizacije. E sad, nikome nije žalije nego meni što sad imamo problem sa kompom, ali ja moram da priznam da... E, ja mislim da će sad proraditi. Evo, izvinjavam se, molim vas, verovatno je zaspao bio. Samo za molbu, pošto ima drugi Francuza, može da prevodim na mikrofon. A možete mi što se mene tiče, nije nikakav problem. Onda dinamiku da promenim malo. Ja ću vas sad kratko upoznati, molim. Onda će dinamika biti, traći malo duže, ali zbog Francuza ću biti, on to ne provodim. Ja se nadam da neće smetati da pojedine delove Branislava prevede na francuskom. Dakle, da bi čuli drugi Francuzi. Ima i drugi Francuzi u publici, ako nemate... Ako nemate ništa protiv, ja bih prevodio na francuski. Okej, evo ja ću vam sad reći, dve ankete smo napravili. Bon, en quelques mots, nous avons fait deux enquêtes. Ankete su bile sprovedene preko medija koji se prevashodno elektronskog obraća mlađoj publici, mlađoj populaciji. Ces enquêtes ont été réalisées via un média qui s'adresse à un jeune public. Ali i preko Twitter profila koji se obraćaju ipak nešto upućenijoj i zrelijoj godinama publici. Mais aussi par des comptes Twitter qui s'adresse à un public qui est un peu plus instruit et plus âgé. Razlika postoji, ja ću je samo kratko protumačiti. Prvo pitanje je bilo, Francuska revolucija, koja je inače obavezno štivo, to je možda Francuzima interesantno, obavezno štivo svih naših istorijskih čitanki. Donc la première question trait à la révolution française. Pitanje je glasilo, Francuska revolucija je apsolutističku monarhiju zamenila republikom, feudalizam kapitalizmom i donekle ograničila uticaj crkve na državu. Kako ocenjujete njen značaj? La question était, la révolution française a remplacé la monarchie absolutiste par une république, le féodalisme par le capitalisme et a réduit l'influence de l'église. Comment jugez-vous son influence? Pretežno pozitivan, jer je prekretnica u istoriji evropske civilizacije, 63%. Plutôt positive, parce que il s'agit d'un tournant dans l'histoire de la civilisation européenne, 63%. Pretežno negativan, jer je usmerila istoriju Evrope u lošem pravcu, 17%.
plutôt négative, car elle a dirigé l'histoire de l'Europe vers une mauvaise voie. 17%. Oni koji su rekli da nemaju jasan stav ili nemaju dovoljno informacije, njih je bilo 20%. Ceux qui n'ont pas eu de réponse ou d'avis sur ça étaient 20%. Drugo pitanje je bilo uticaj masona na društvena zbivanja na našim prostorima, ocenjujem kao. Donc la deuxième question c'était l'influence des francs-maçons sur les événements de société ici dans notre région. Pretežno pozitivan 12%. Plutôt positif 12%. Pretežno negativan 37%. Plutôt négatif 37%. I pozitivan i negativan, znači kombinovan 12%. Donc les deux, positif et négatif 12%. A oni koji nemaju jasan stav ili dovoljno informacija, njih je bilo 39%. Pas d'avis ou pas suffisamment d'information 39%. Dve ću napomene dati. Prva je da je publika koja je učestvovala u anketi, znači zreliji ljudi na profilu, oni su imali manje negativni prema masonskom uticaju i manje negativni prema Francuskoj revoluciji, a mlađa populacija, populacija koja je ono prosti uzorak današnji, ona je imala nešto dakle drugačiji stav. Šta je mene kao autora privuklo da postavim ova dva pitanja? Donc, juste une petite réflexion, c'est que dans le public, ceux qui étaient plus âgés ont eu plus de réponses positives envers la franc-maçonnerie, alors que ceux qui étaient plus jeunes ont eu légèrement plus de réponses négatives. Qu'est-ce qui m'a motivé à poser ces deux questions-là? Upravo to što je većina posledica istorijske francuske revolucije identična masonskim ciljevima. Exactement, parce que les conséquences de la Révolution française sont pratiquement identiques au but de la franc-maçonnerie. A sa druge strane, dakle, sama masonerija je dosta negativnih dobila. Alors que la franc-maçonnerie elle-même, elle a reçu des points négatifs. Ta disproporcija u pogledu na slične tekovine u stvari možda leži najviše na savesti same masonerije, jer je jako veliki broj ljudi neinformisanih, nedovoljno edukovanih, dakle to možda ova debata, prosto smatram da je u tom smislu može da postigne neki svoj mali cilj. Cette disproportion-là est peut-être la responsabilité des francs-maçons eux-mêmes, parce que leur travail n'est pas suffisamment connu. Et c'est peut-être la raison pour laquelle ils ont eu des points négatifs alors que les conséquences de la Révolution française étaient positives. Peut-être que ce débat contribuera à changer ces avis-là. To je bila anketa, znači samo ću još jednu digresiju dati pre nego što dođemo u situaciju da prokomentarišu naši gosti anketu i da vi postavite pitanje. Juste une remarque et une petite digression avant de lancer le débat et de permettre à nos invités de discuter sur cette enquête-là. Odakle veliki orient francuske na našim prostorima? Comment ça se fait qu'il y a le Grand Orient de France ici? Uoči Prvog svetskog rata, dakle rata koji stari nazivaju Veliki rat, udeo francuskog kapitala u stranim kreditima u Srbiji je bio 86%. Pendant la Grande Guerre, la participation du capital étranger ici en Serbie était de 80%. Povlačeći svoje interese iz Turske, gde je Nemačka bila sa svojim kapitalom interesima sve agresivnija, Francuska je prosto procenila da je srpsko tržište, tržište Srbije, vrlo interesantno i odatle je taj procenat. Ti krediti nisu samo bili zajmovi državni, oni su bili investicije u privredu, u rudarstvu, širok broj dijapazon diversifikovanih investicija. La réponse se trouve peut-être que la France a retiré ses intérêts de la Turquie où l'Allemagne était plutôt très agressive et on considérait que la Serbie était un marché intéressant. Et donc, quand je dis investissement, je ne pense pas uniquement au crédit, mais aussi aux investissements divers dans l'industrie, etc. 1909. Osnovana je loža Ujedinjenje kao prva loža Velikog Orijenta u Srbiji. En 1909, la première loge du Grand Orient de France a été fondée en Serbie. Njen pokrovitelj i osnivač bio je tadašnji ministar inostranih poslova Milovan Milovanović. Son parrain était le ministre des affaires étrangères Milovan Milovanović. Dakle, govorimo o tom rangu interesovanja. Maja 1919. Dakle, kada je već
prošlo godinu dana od proglašenja Kraljevine Srba i Hrvata i Slovenaca, ali nije došlo do apsolutnog priznanja na međunarodnom planu, ovdašnji masoni izdaju brošuru Nacionalni zahtjevi Srba, Hrvata i Slovenaca. Ona se... En 1919, juste un an après la proclamation du royaume des Serbes, Croates et Slovènes, alors que cet État n'a pas été reconnu par le monde entier, les francs-maçons locaux publient... Ona se štampa u tiražu 20.000 primjeraka na francuskom i 10.000 primjeraka na engleskom jeziku. Predgovor te brošure piše general Peigné. Donc, il y a une brochure qui a été publiée en 20.000 exemplaires en français, en langue française et 10.000 exemplaires en langue anglaise qui souligne et raconte en fait les intérêts de la nation qui vient d'être créée. Zašto je ovo važno? Zato što ćete sad postavljati pitanje. Da li su masoni napravili Jugoslaviju? Nisu. Da li je Jugoslavija bila masonski cilj? Jeste. Donc, comme il y aura certainement des questions, je vais répondre tout de suite. Est-ce que les francs-maçons ont créé la Yougoslavie? Non. Est-ce que la Yougoslavie correspond au but franc-maçonnique? Oui. Da li su jugoslovenski i srpski vladari bili masoni? Mi to ne znamo. Ne možemo da tvrdimo. Da li je u određenim istorijskim periodima bio veliki uticaj masona, kao što je između dva svetska rata? Da, bio je veliki uticaj masona. Donc, à quel point les dirigeants de la Yougoslavie et de cet état-là étaient francs-maçons, ça on ne sait pas. Mais est-ce que l'influence des francs-maçons entre les deux guerres était grande? Oui, on le sait. To što su spomenik neznanom junaku i pobednik, statua pobednika u Beogradu, plod Meštrovićevog rada, koji je bio mason definitivno, ne znači da je cela vertikala u to vreme bila, ali je sigurno i jasno da su mnogi ljudi koji su bili uticajni, pa i uticajne arhitekte poput Meštrovića, Brašovana i tako dalje, bili pripadnici masonskog pokreta. Le fait que le sculpteur Meštrović a produit deux grands monuments et qui était franc-maçon ne veut pas dire que toute la verticale était franc-maçonnique. Ovo je sad prilika da vi postavite pitanje. Ja vas molim da pitanja budu jako kratka, znači da se predstavite i da me ispoštujete kao moderatora ukoliko vas zamolim da stanete zbog dužine eventualno. Izvolite.